Evo nas 11. jula 1995. godine u srpskoj Srebrenici. Uoči još jednog velikog praznika srpskoga poklanjamo srpskom narodu ovaj grad i napokon došao je trenutak da se posle bune protiv Davija učimo otimu na ostru. U ime Republike Srbije obaveštavam vas da je danas tokom jutarnjih sati uhapšen Ratko Mladić. U akciji koju su izvele koordinisano Bezbednosna informativna agencija i Služba za otkrivanje ratnih zločina. Želim da čestitam svim pripadnicima akcionog tima Saveta za nacionalnu bezbednost koji je od formiranja ove Vlade i avgusta meseca 2008. godine, kada je i Savet za nacionalnu bezbednost u ovom sastavu počeo da radi, svakoga dana, svakoga sata, svakoga minuta intenzivno radio na otkrivanju svih optuženih za ratne zločine. I ovim još jednom jeste potvrđeno da je Republika Srbija u svom punom kapacitetu dovršavala saradnju sa Haškim tribunalom, tragajući za optuženima i zatvarajući tu tešku stranicu naše zajedničke istorije.